U organizaciji Saveza za školski sport grada Pirota tradicionalno je na Pazarskoj stranici održan prolećni kros, jedna od najmasovnijih i najlepših sportskih manifestacija u gradu, koja se organizuje dva puta godišnje u cilju promocije sporta i sportskog duha. Moralni pobednici na krosu su svi. Ipak mali broj kući odnese medalju. Druga medalja. Druga medalja. Zašto je sport dobar? Pa, meni je dobro zato što može neko da učestvuje. I to je zbog aktivnosti. Odlično, voliš da se baviš sportom? Pa da. Treniraš nešto? Ne, ali trenirat ću. Si učestvovala do sada na krosu? Jesam, ovo mi je drugi put. Drugi put? Zašto je kros lepa manifestacija? Pa, iskreno ne znam što da kažem, ali meni je bilo mi je lepo zato što ima tu deca koja može da pobede, ima deca koja može da izgube, ali bitno je samo da učestvujete. I da se družite, što je najvažnije, je li tako? Da. Pa Jovana, sve čestitke. Je li ovo prva medalja ili je bilo i da... Četvrta. Četvrta, pa ti si ozbiljan atletičar. Da. Da se baviš atletikom ili ne? Ne. Treniram košarku. Košarku, važno da je sport. Zašto je sport dobar? Lepo je da neko učestva u njemu i ima neki, kao što ona rekla, koji pobedi i neki koji izgube. Ali tako se trenira sportski duh, moraš da priznaš. Da. Kros po koncepciji ima 28 trka, od trke najmlađih Cicibana i Cicibanki do trke Zdravi sposoban, koja je namenjena svim zaljubljenicima u zdrav život i sport. Ovo je u Pirotu tradicija, tako da svako pamti kros, ja ga pamti kad sam bio mali i svi pričaju za taj kros i naravno ako osvoje nagradu, to se pamti za ceo život. Prema proceni ima oko 2.500 dece prođe kros. Juče je padala kiša, možda minimalno nešto, ali vidite da je puno i ove godine će biti maksimalno broj dece na krosu. Medalje dobitnicima u prvih nekoliko trka kod mlađih osnovnoškolaca uručuje gradonačelnik Pirota, koji je i ovom prilikom istakao da je misija gradske uprave i svih struktura koje se direktno ili indirektno bave decom i sportom kontinuirano ulaganje u unapređenje uslova za bavljanje aktivnostima koje promovišu zdrave stilove života. Ja mislim da je svaki kros jedan praznik za decu i praznik koji ulepša Kej. Da napomenem, a svi znamo da ove godine slavimo 100 godina Keja, ovo su najlepše slike koje možemo da vidimo na Keju. Sport je veoma bitan. Sport je bitan za decu jer u sportu mogu da osete i ukus pobede i gorčinu poraza, da osete timski duh, da se ostavimo i telefona i društvenih mreža i loših vesti. Sport je zaista veoma bitan i drago mi je što je i ovaj kros veoma masovan. I pozivam svu decu da učestvuju u sportskim takmičenjima, da treniraju sport. Pirot ima mnoge sportske klubove, mislim da su uslovi za bavljanje sportom u Pirotu zaista dobri, da ne kažemo čak i idealni. Otvaranjem plivačkog kompleksa će biti još bolji i pozivam zaista decu da koriste ove blagodeti koje Pirot ima. Posebnu notu događaju daje sam ambijent koji je jedinstven u Srbiji. Podsjećam, ove godine navršava se jedan vek od formiranja Pirotskog keja, a ovaj jubilej biće obeležen nizom manifestacija.